Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, 1 od 4 osobe u toku svog života iskusi neki od problema sa mentalnim zdravljem. Prema podacima koji su dostupni u Srbiji, više od 250.000 osoba boluje od depresije i današnju Zdravu naciju posvećujemo upravo ovim temama i predstavit ćemo jedan sjajan mali antistres priručnik namenjen prvenstveno ženama, ali mi smo rekle, odnosno sagovornica i ja smo nekako istakle da je ovaj priručnik dobar za sve, bez obzira na broj godina, bez obzira na pol, s obzirom da pomoću njega možemo da osvestimo kako se osjećamo i da nekako veći akcenat stavimo i na svoje emocije i na svoje fizičko zdravlje i da u trenutak, odnosno pronađemo trenutak u toku dana za sebe i da zabeležimo, budući da ovde možete da pronađete i niz saveta, ideja i kao neki mali dnevnik emocionalne svesnosti kroz telo, bilo na dnevnom ili na nedeljnom nivou. Dobro mentalno zdravlje je preduslov svega i zato baš mi u Zdravoj naciji poseban akcenat stavljamo na ove teme. Hajde da razgovaramo otvoreno o svemu. Koliko su uopšte ljudi danas spremni da govore o nelagodama, problemima koje se tiču mentalnog zdravlja? Pa rekla bi da se danas više priča kod nas u Srbiji o mentalnom zdravlju, ali opet je ogromna stigma i velike su predrasude vezane za te probleme i ljudi uglavnom ćute, ne govore, čak i najbližima, rekla bih, pogotovo u manjim sredinama i malo osoba je spremno da javno govori o problemima koje ima sa mentalnim zdravljem. A što se tiče ovog dela traženja pomoći po internetu, slažem se potpuno i to je potpuno kontraproduktivno, jer ti ne možeš da znaš, kao što ste rekli, ko je sa druge strane. Ima i mnogo literature, to je ove self-help literature koje takođe, ona može da bude dopuna nekom lečenju, ali ne da se mi samo lečimo. I ja sam uvek za to da se potraži stručna podrška na prvom mestu. I vi ste meni također rekli da to, nažalost, najčešće ljudi prvo urade. A ta pomenuta literatura može da nas zaista podstakne da se još gore osjećamo, da krivimo sebe, da nas zaplaši šta iz našeg trenutnog, akutnog stanja može da pođe loše i da onda i ta trenutno stanje podignemo na još višu lestvicu. Slažem se, tako je. Pa negde je u ljudskoj prirodi da poseže za tim nekim čarobnim štapićima. Mislim, svi mi želimo da nam bude što pre bolje, a najčešće su ta stanja kojima se mi bavimo, poput napada panike, anksioznog poremećaja, depresije, toliko teška za podneti i negde je logično da ljudi prvo žele da potraže tako neko brzo rešenje. Jer ipak i psihoterapija i lečenje je i dugotrajno i zahteva neki napor, upornost. I mislim da je to razlog. Koliko iza vašeg ugla su ljudi otvoreni, da li su to pre žene ili muškarci, da se uopšte vama lično obrate? Kad kažem vama lično, mislim na udruženje. Pa ja mislim da postoji podaci, pokazuju da su žene spremnije da se obrate za pomoć, a i naše iskustvo je takvo. Kod nas je, da kažem, otprilike negde 80-85% žena dolazi, a ovo ostalo su muškarci. Muškarci opet imaju tu neku nametnutu ulogu da oni moraju da budu jaki, da kriju osjećanja i mislim da je to razlog. Prema podacima koje sam videla u saopštenju koje je izdato je da više 250.000 ljudi, a to je ono što znamo, što je zapravo registrovano i podvučeno pod statistiku, pati od nekog oblika depresije, a da između 10 i 15% njih čak izvrši suicid. Jeste. I jako mali procenat toga se obraća za pomoć. Ja mislim da su to samo dijagnostikovani, da je ta brojka mnogo, mnogo veća. A recite mi, kada govorimo šta su najčešće depresija, kad pričamo o stanjima? Anksiozni poremeći, fobije, napadi panike, obsesivno-kompulsivni poremeći, to su neka stanja ljudi koji dolaze kod nas u udruženje. Da li su to malo i, da kažem, razvijena stanja u odnosu na to da prvo usledi anksioznost koja prosto ako nije tretirana na vreme, iz nje mogu da proizađu pomenuta stanja poput fobija, poput napada panike, ovoga svega što ste naveli? Jeste, to je najčešće iskustvo, pa i depresije, jer ti ne možeš da funkcionišeš kako si ranije funkcionisao i logično je da se razvije i depresija kod anksioznog poremećaja kao prateća. Da. Šta ljudi kada prosto samo udruženje kontaktiraju, šta prvo pitaju? Pa ja pretpostavljam da postoji neka doza nepoverenja šta je to i onda mi organizujemo uvek prvo sastanak sa psihologom, vršimo neku vrstu trijaže
i onda psiholog porazgovara, vidi gde je problem i vidi koje aktivnosti kod nas bi mogle eventualno da se ta osoba priključi, uputi na stručnjaka, isto tako na stručno lice za lečenje. Iako depresija pogađa stotine hiljada ljudi u Srbiji, žene se mnogo češće suočavaju sa depresijom i anksioznošću nego muškarci, ali su spremnije da potraže pomoć i tako otvaraju prostor za promenu. A čime se sve bavi udruženje? Imamo baš puno aktivnosti. Nešto što je redovna aktivnost od osnivanja, znači već 16. godine, su grupe samopomoći ili grupe podrške. Njih imamo nekoliko puta godišnje, to je ciklus od 3 meseca. I ono što je zanimljivo kod grupa samopomoći, da njih ne vode stručna lica, vode ih takozvani eksperti po iskustvu, znači osobe koje su i sami imale neki problem sa mentalnim zdravljem i prevazišli ga i završili obuku za voditelje grupa. A stručno lice, odnosno klinički psiholog, je samo supervizor grupa, znači ako dođe do nekog problema da to može da se reši. I imamo jako dobre rezultate, daju same grupe, ne znam, preko 85% je zadovoljnih. Isto tako nešto je i smanjenja simptoma. Neki ljudi, to je kao neki prvi korak često ka obraćanju stručnom licu. Znači, ljudi prvi put dođu u kontakt sa ljudima koji imaju iste ili slične probleme i tu se negdje i ohrabre i osnaže, pa se onda jave za pomoć stručnom licu. To smo i nas sve komentarisale, koliko bi bilo sve bolje i lakše kada bi se otvoreno o tome pričalo i kada bi prosto i ljudi mogli da razmene mišljenje, da razmene iskustva. Jer na kraju dana i to je normalno da se dogodi u eri današnjeg života gde je sve brzo, gde svi imamo neke svoje, da smo preplavljeni informacijama kad je reč i o medijima i o društvenim mrežama, kada se borimo na više različitih frontova. Prosto, ako nas bilo kakvo od navedenih stanja stigne, ne bi trebalo da sami sebe kudimo. Slažem se. Mislim, mentalno zdravlje je podjednako važno kao i fizičko zdravlje i niko od nas nema problem da kaže da, ne znam, ima dijabetes ili da je polomio nogu ili ruku, ali kad treba da se priča o ovim stvarima, onda je tu ćutanje. Podaci kažu da će i da se pronađu rešenja i lekovi za brojna stanja kada govorimo o fizičkom zdravlju, a da negde u godinama i decenijama koje slede i u budućnosti da će to najčešće biti problemi iz mentalnog zdravlja. Da, pa ja mislim da podaci kažu da je i depresija drugi uzrok invalidnosti, na primjer, u svetu. Jer ljudi sa depresijom u tim nekim težim stanjima nisu sposobni da rade. Ali evo, ako hoćemo da ohrabrimo ljude, šta je važno da znaju? Šta je važno, dakle, da to apsolutno ne mora da vodi ka bilo čemu kad je reč o pogoršanju. Naprotiv, da može da se sve prevaziđe. Pa mislim, svi ti problemi iz neurotskog ovog spektra su izlečivi. I mislim da je jako bitno da se ljudi na vreme jave, odnosno odmah na početku simptoma da se jave stručnom licu i da krenu eventualno sa farmakoterapijom ako je ona neophodna. Nekad i nije, nekad je dovoljna psihoterapija, savjetovanje sa psihologom i da to rešavaju na vreme, da ne dozvole da to eskalira do te mere da im baš potpuno ugrozi funkcionalnost i odnose u porodici i sa prijateljima. Mi ćemo danas da spomenemo mali antistres priručnik. Mali je, ali je značajan. Ja sam imala prilike malo da ga prelistam i neke stvari su mi se zaista dopale. Voljela bih da istaknem. Reč je o tome, na samom početku možemo da vidimo uopšteno o stresu, da je prirodna reakcija tela i uma na situacije koje doživljavamo kao zahtevne, nepredvidive ili ugrožavajuće. On je namenjen ženama. Jeste. Sad, zbog čega ženama? Samo iz razloga što je on nastao u okviru projekta Samopodrška mentalnom zdravlju žena. Inače, autorka priručnika je naša psihoterapeutkinja Ivana Lukovnjak i negde smo se potrudili da bude priručnik, mislim, mogu da koriste apsolutno svi, i muškarci naravno, i trudili smo se da bude praktičan, da on sadrži niz vežbi, da kažem alata koji mogu da pomognu u svakodnevnom nekom nošenju sa stresom. Ovde ima jedna teza, a to je da se od žena, odnosno, pa ne mogu da kažem da se od žena očekuje koliko mi same od sebe očekujemo. Žene same sebi postavljaju te neke ciljeve i zadatke, evo 30, 40, 50 i sad slojevitost
imaju, odnosno imamo, koje pre nismo znale. Pa bi da budemo i dobre majke, supruge, ćerke, sestre, dobre radnice, da nam je kuća čista, da mi dobro izgledamo, a ja volim da kažem dan samo 24 sata traje. I nekako uglavnom kada postavljamo prioritete, postavimo sve te prioritete ispred nas samih. Jeste, da. Negde su žene same Da li sebi je to uvek na jedan od poslu. glavnih razloga zašto je ovo između ostalog namenjeno prevashodno ženama? Slažem se da to su neke rodne uloge, da kažem, nametnute, dugo već postoje, jel tako? A slažem se i u tom delu da i mi sami sebi namećemo i negde, možda i ona neka potreba za perfekcionizmom nas dovede u problem na kraju. Ali se onda i vraćamo na onu tezu što ste rekli da preko 80% žena su te koje vam se obraćaju, što znači da ovo možda i jeste razlog zašto su žene tu, pa ne mogu da kažem ugroženije. Ako pričamo o ovim stanjima, ugroženi smo svi. Ja inače koristim termin stanje, ne koristim termin bolest. Da li ispravno govorim? Ja slažem se, da. Stanje. Da, evo i te emocije, taj hormonski takođe status kod nas mnogo toga diriguje. Pa žene imaju te neke prekretnice u životu, neke momente koje muškarci nemaju u toj meri. I nama se često javljaju žene i sa postporođajnom depresijom ili žene koje uđu u perimenopauzu, pa se tek tad pojavi neki problem sa mentalnim zdravljem. Dopada mi se ovo da smo mi majstorice preživljavanja. Odlično, da. Odlično rečeno, odnosno ovde se podstiče da se emotivno, odnosno emocionalni rad, kada govorimo o antistres praksi, odnosno kažu da je emocionalni rad osnova toga. Priča se zašto emocije stvaraju stres i koliko mi zapravo potiskujemo i koliko same sebe stalno bodrimo da budemo jake zbog drugih, ne samo plačemo zbog drugih. Koliko vam često to i kažu žene koje dolaze i koje se obraćaju udruženju? Pa jeste ta situacija, da. Kad pričaju, pogotovo o odnosima u porodici, na poslu, isto tako. I rekla bih negde, ima i ona pogrešna percepcija kako mi doživljavamo stres, odnosno šta je stres, a šta su stresori. I kakav je naš odgovor na situaciju, na bilo koji stres, jer nije odgovor kod svakog isti. Apsolutno, ali ta pogrešna percepcija, gde se tu greši? Ima primjer, ja često spominjem, moja psihoterapeutkinja je meni tako objasnila. To je ono kad muškarac i žena, na primjer, spavaju, noć je i na spratu kuće i čuje se, otvara se prozor onako dole na donjem spratu i žena je u panici kao evo ga lopov, ulazi u kuću, a muž kaže dunuo je vetar i otvorio je prozor. To su te dva pogleda na istu situaciju. I onda iz toga proizilaze ovi svi simptomi. Antistres priručnik za žene osmišljen je kao praktičan i podržavajući alat koji pomaže ženama da prepoznaju sopstvene obrasce stresa, nauče tehnike emocionalne higijene i uvedu male, ali značajne promjene u svakodnevni život. Na taj način ne samo da se smanjuje intenzitet stresa, već se sprečava i njegovo produbljivanje koje često vodi ka depresiji. Govori se kako i na koji način zapravo nama emocije šalju poruku. Ja, ako se slažete, bih voljela i da istaknem nešto od toga kao poruku gledaocima, samim tim i savet. Recimo da je ljutnja signal da su granice narušene. Koliko mi žene čuvamo te naše granice? Ne odnosi se samo na žene, ja mislim da se odnosi na sve i da je jako značajno da naučimo da čuvamo svoje granice. I postoje, mislim, i treninzi, ili to je literatura, kako se to radi. Da, evo, prosto ako smo ljuti, uglavnom je potrebno da postavimo jasnije granice. Tuga je signal da nešto važno nestaje ili se menja, odnosno da damo sebi vremena da tugujemo, prežalimo i integrišemo to iskustvo. Dakle, i tu tugu često umemo da stavimo po tepih. Da, i da potisnemo. Ja se i to onda gomila u našem telu, pa opet sve negde bude... Sve se gomila, da. Pa zato i postoji cela psihosomatska psihologija. To su zapravo sve te neke emocije koje se ispoljavaju na telesnom nivou. Tako je. Strah, signal da ulazimo u nepoznato, odnosno se pripremimo, da pripremimo male sigurne korake. Kad smo kod straha, eto taj anksioznost, taj neki osjećaj tog lebdećeg straha kako se opisuje, odnosno iracionalnog straha,
gde prosto pokušavamo da se pripremimo za nešto, a ne znamo ni zašto se pripremamo. Da, pa to je ta vrsta neka iracionalnog straha. Ja bih da podelim, ovo mi se mnogo dopalo, mini vežba za emotivno opuštanje. Traje 10 minuta, ali dugujemo sebi. I taj osjećaj koji imamo, evo kažu da se praktikuje kada god osetimo da određena emocija nas preplavljuje, da nađemo mirno mesto, da se udobno namestimo, položimo dlan ruke na deo tela gde osjećamo emociju. Gde to bude najčešće? Znate ono kad kažu nervozan stomak ili srce, želudac, tu negde. Ja bih rekla da je tako. Tu se negde manifestuje, uglavnom evo da neka to bude... Mislim da je individualno i to treba i da se osvesti gde osjećamo tu neprijatnu emociju u nekom trenutku. Jest. Onda dišemo sporo u taj deo tela, zamišljamo da udeh ide direktno u taj deo tela ili organ i izgovaramo osjećam te, neću te ignorisati. Nastavimo sa disanjem, evo ja sad to pokušavam da sprovedem, nastavimo sa disanjem i obraćanjem dok se intenzitet emocije ne smanji i ova vežba zapravo ne briše emociju, nego omogućava da se oslobodimo iz grča emocije. Ovo je odlična vežba. Verujem da svako od nas ima neku, pod znacima navoda, slabu tačku, ali to nije slaba tačka, nego tu neku tačku na telu gde nam se sve taloži. Sigurno, da. Koliko se zapravo, sad kad ste to rekli, i taj napad panike i anksiozni poremećaj i sva ta stanja, koliko se zapravo mešaju, što vi kažete, sa zaista pravim telesnim senzacijama, da ljudi misle da su bilo koja fizička oboljenja, nisu? Pa to je najčešći slučaj, mislim, ja mogu iz ličnog primjera da kažem, ja sam napad panike prvi dobila nakon anafilaktičkog šoka. I ja sam mislila da umirem i to su dva najčešća straha koje stoje iza napada panike, je strah od umiranja i strah od gubitka kontrole, odnosno od ludila. I onda ide taj put najčešći da završavamo u urgentnom centru, da ispregledamo sve moguće organe. Obično srce prvo, je da? Srce, da, to je uvek strah da je infarkt. Onda kada saznamo da nije to, onda ajde da vidimo ovo ostalo šta je. Jako se sporo dolazi do dijagnoze. Zato što i doktori ne žele da, pretpostavljam, ništa ostave i da prepuste slučaju, žele da provere vaše stanje, vaše zdravlje. S druge strane, onda tek kada se iscrpe sve mogućnosti šta može da utiče, onda ostaje da je to nešto psihički. I kako onda, recimo, u vašem primjeru izgledala ta borba? Jezivo. Ali ste ponosni danas na sebe? Naravno. Mislim, bilo je pre 15 godina prvi taj napad panike i tako je išlo ovim putem, jel? Posetamo urgentnom centru, traženjem po internetu šta bi to moglo da bude i kad su eliminisani svi ti neki fizički uzroci, kad sam vidjela da je to sve u redu, onda sam shvatila da je problem psihičke prirode i tek tad sam se obratila stručnjaku, ali do tad su simptomi mnogo eskalirali i ja sam bila potpuno nefunkcionalna. Za to vreme se razvila agorafobija, nisam smela apsolutno iz stana da izađem ni do prodavnice koja je u zgradi. I onda kada ste prepoznali, odnosno kada se ispostavilo šta je, vi ste krenuli da radite. Pretpostavljam je bila i farmakoterapija i terapija. Na početku, da. I psihoterapija i farmakoterapija i to je trajalo nekih, pa ja mislim, 2 godine. Ali ste bili funkcionalni u te 2 godine? Naravno. Imala sam neke postavljene ciljeve u psihoterapiji, polako sam se oslobađala jedne po jedne te neprijatne, da kažem, situacije. Bravo. Svaka čast. I u tom nekom periodu sam i osnovala udruženje, ja i par korisnika, odnosno isto osoba koji su imale takve probleme. Bravo. Zato i volim da čujem i vašu priču i volim da čujem svakog onoga koji je pobednik na kraju. Da. Šta kažete samoj sebi, recimo, za taj period? Jel biste nešto promenili? Pa ne bi. Mislim, to sve to, ono što sam naučila sam zahvaljujući tome. Ne bi postojalo ovo udruženje da se to nije desilo. Dobro, to je istina. Ne bi upoznala mnoge divne ljude. Jer radimo onako, trudimo se da radimo neke značajne stvari. Evo kažu ovde, na primjer, detektor za praćenje emocija od 7 dana za žene koje žele mir, balans i samosvesnost. Ovde namenjeno jeste ženama, ali prosto da, kao što smo nas dve konstatovale, pošaljemo poruku svim gledaocima bez obzira na pol, bez obzira na starosnu dob. Dakle, da u trenutak neki nađemo u danu kada ćemo da sami sebe osvestimo, da u toku dana kroz check-listu pratimo i označavamo emocije, nivo stresa i vežbe koje smo uradili i da uveče beležimo, na primjer, tu jednu dominantnu
dominantnu, kako se ovde navodi, emociju, nivo stresa i takođe vežbe i da onda se osvrnemo na kraju nedelje. Prosto da vodimo neki svoj mini dnevnik života. Da, može se baš tako bukvalno. A ja verujem da kada bi malo smanjili korišćenje mobilnih telefona da bi svi stigli 3 dnevnika da vodimo. Složit ćete se. Da, to ne oduzima sigurno puno vremena. Ima ovde jedna dnevna checklista, ovako lepo se vidi datum i dan, naše jutarnje namere, emocije, nivo stresa od 1 do 10. Ovde je suština da se osvrnemo malo na emocije, je li tako? Jeste. Koliko vidimo, one se negde najčešće ovde prožimaju. Spominju, da. A gde može da se nađe ovaj vodič? Vodič, trenutno smo štampali jednu količinu, pa ih delimo na događajima ovde kod nas u udruženju. I uskoro će biti i online dostupa na sajtu udruženja. Svakako pomenemo, sve ovo nije zamena za stručnu medicinsku, psihološku ili psihijatrijsku pomoć, ali jeste nešto što je dobro kao dopunska stvar, kao dodatna vrsta podrške i kao nešto što uvek može stane u tašnu. Jeste. Šta biste vi poručili svima koji nas gledaju? Šta biste poručili šta je negde u celoj ovoj putanji negde najvažnije? Koliko je tu važna podrška okoline? Koliko je važno razumevanje? Mislim da je najvažnija podrška okoline i porodica, ali često i izostaje. Mislim, kod nas dolaze i ljudi koji apsolutno nikakvu podršku nemaju, ali onda je nađu među ljudima sličnim sebi, jel? Šta je negde najvažnije, na primer, ja volim da kažem da zaposlimo i um i ruke, ali možda to biste vi drugačije definisali, koliko je zapravo važno da imamo strukturu dana, da imamo te neke lepe stvari koje nas motivišu. Šta bi bio negde recept? Ja mislim da to jeste negde preporuka i stručnjaka, pogotovo kod depresije, da dan bude tako strukturiran. Da čak i ako su to i, ne znam, šetnje od 3 minuta, ali da se dešava svaki dan. Da nešto pišemo, da čak i da napravimo neki plan aktivnosti, pogotovo u tom početnim tim stadijumima kad se ljudi najteže osjećaju i snalaze. A kako vreme utiče na sve nas, kao i praznici? Sezonska depresija i praznična depresija, sve to postoji, jel? Mogu li ovo stanje nastati u bilo kom trenutku života? Da. Mislim, meni se to desilo i u bilo kom trenutku života i apsolutno svakome. To je isto česta predrasuda, da se to dešava slabim ljudima. Evo, kod nas u udruženje dolaze ljudi apsolutno svih profesija koje doživljamo baš kao jake, dominantne, ne bira. I na kraju najvažnije je ono što je negde zaključak, a to je da se apsolutno da sve pobediti, rešiti i to jeste zapravo cilj i to jeste najvažnije, da ne krivimo sebe. Što vi kažete, postoje ljudi, mi možda pođemo od toga neko jači, ali možda nekom još gore, a to nije osvestio ili prosto ne govori i ne priča. Da, ili to ne vidimo s polja najčešće, koliko, ne znam, glumaca, jel, evo, i suicida poznati glumaca koji su bili i komičari, uvek veseli, nasmijani u javnosti, a iza toga se krije svašta. Tako je. Obično ti ljudi smatraju, odnosno i svi mi koji smo bilo koji problem imali, mi mislimo da nam nešto piše na čelu, a zapravo to se uglavnom ne vidi. Da. Šta je vama najviše pomoglo u svemu ovome, kroz neko vaše lično iskustvo, šta biste rekli? Pa pored stručne pomoći, to podrška ljudi koji prolaze kroz iste ili su prolazili kroz iste probleme kao i ja. I rad na sebi, ne volim baš taj naziv rad na sebi, ali imam često priliku kroz rad u udruženju da posećujem sve moguće psihološke radionice, edukativne treninge i sve to negde jača čoveka. Šta poručujete gledalcima emisije Zdrava nacija? Da vode računa o mentalnom zdravlju, da ne zapostavljaju. Nema zdravlja bez mentalnog zdravlja. Antistres vodič za žene svi zainteresovani mogu da pronađu u udruženju Herc, a uskoro i online na sajtu udruženja. Naša sagovornica je poručila da svi koji osjećaju da im je potrebna podrška ili savet u vezi sa mentalnim zdravljem mogu to da učine preko mreže za mentalno zdravlje Naum.
Čuli ste tokom današnjeg razgovora šta je to što možete da uradite za sebe, kome možete da se obratite, a zaista je važno da ukoliko bilo kakav problem sa mentalnim zdravljem osetite, ne čekate, ne pronalazite sami način da sebi olakšate tegobu koja u tom trenutku jeste zaista velika i da znamo svi da postoji veliki broj ljudi koji se suočava sa ovakvim izazovima, ali suština jeste da se da sve pobediti i da ćete i vi, ukoliko trenutno gledate emisiju Zdrava nacija, izaći kao pobednik. Iz ovog malog antistres priručnika koji smo danas predstavili smo izdvojili i neke vežbe za opuštanje i kako možemo sami sebi da olakšamo, ali kao neki dodatni vid, da tako kažemo, terapije, s obzirom da ne smemo da zanemarimo koliko je uloga stručnjaka najvažnija i blagovremena i pravovremena reakcija. Vidimo se ponovo za 7 dana u emisiji Zdrava nacija. Naše dosadašnje emisije možete pogledati na našem YouTube kanalu. Doviđenja. U narednoj emisiji razgovaramo sa psihologom Mirjanom Zečević, koja nam predstavlja jednu zanimljivu terapiju. Šta je Points of View metod? Coaching metod koji je zasnovan na fototerapiji. Baziran je na asocijativnim vezama između fotografije, reči i teme, odnosno oblasti koju ste odabrali. I onda kažem, kako sad povezujete sa tim šta je dobro za vas u toj promeni posla, strast, kako tumačite, šta radi, kako je ovo voće i tako, mislim, onda povežemo sa tim poslom, sa tom temom, šta je dobro u tome da se istumači. Pa onda se izlači druga kartica, šta je loše i treća. Evo i ovo ste izvukli, na ovoj piše konkretno fokus. Fokus. Znači šta nije dobro, onda ja kažem pogledajte, crno-bela fotografija, da li vi posmatrate crno-belo svete, da li ste skloni tome, šta vidite na fotografiji, pa onda klijent tumači šta vidi, onda kažem ajde sad reči da vidimo. Kao je vama emocija? Da li vam ta reč ide uz tu fotografiju? Koju biste vi reč stavili? Ukoliko ne. Kako reaguju ljudi na ovu metodu? Kako reaguju kada izluče kartice, na primjer? Kako ko? Nekome to lako ide. Čini mi se da možda muškarcima malo teže ide. A zašto je to tako? Pa ne znam, nekad im čini mi se da ta mašta i malo taj emotivni deo gde su oni možda slabiji u izražavanju emocija, malo slabije ide. Ali u svakom slučaju svi uspeju da povežu na kraju, jer ja stalno forsiram to, aha, dobro, i sad u odnosu na tvoju temu, u odnosu na ovo, kako to povezuješ, kako. Nekad su ti mehanizmi potiskivanja, odbrane jaki, pa ne može da se dođe, ali dođemo na kraju do toga. I šta treba bude tvoj sledeći prvi korak?